profesor dr. Radoslav Pušić, sinolog, profesor kineskog jezika. Profesore, ni hao. Ni hao. Jesam dobro rekao na kineskom dobar dan? Dobro ste rekli, kako da ne. A kako se kaže profesor na kineskom? Ćao šo. Ćao šo. Da. Ćao šo, ni hao. I onda ćemo da nastavimo priču. Da. A vi ste po profesiji sinolog. Šta je to? Pa kada pogledate to neko najelementarnije osnovnije određenje, to je čovjek koji se bavi raznim aspektima kineske kulture, civilizacije i dostiguje odgovarajući nivo proučavanja Kine. Diplomirali ste 1985. godine na Filozofskom fakultetu, da. Ali ste uporedo od 81. do 85. Učili kineski jezik. Da, to je zanimljiva priča, jer moj osnovni poziv jeste bila filozofija. Međutim, još od gimnazijskih dana imao sam sklonost ka istoku. Kina je bila u stvari jedna od tajni koja me je prilično preokupirala. I onda sam ja paralelno sa filozofijom, to je tada moglo, na Filološkom fakultetu fakultativno upisao kineski kod pokojnog profesora Dejana Razića. Specijalizirali ste kineski jezik i starokinesku filozofiju. Doktorirali ste na filozofskim osnovama Chan budizma. Ja sam pravilno rekao. Pravilno ste rekli. Šta je to Chan budizam? On je poznatiji u našoj sredini kao Zen. To je praktično jedan pravac u okviru budizma koji iz Kine preko Koreje prenet u Japan. I Japanci su jako dobro marketinški obradili taj deo priče na zapadu, naročito u tom periodu kada je nastala takozvana pop kultura. To je praktično, znači, osnove zen budizma. S tim što sam se ja bavio jednim posebnim aspektom te priče, a to je uticaj Čana, odnosno zen budizma, na kinesku umetnost. Kada ste prvi put i koliko ste boravili u Kini prvi put? Prvi put, to je bilo 1985. godine. I 3 godine sam proveo u Kini, prvo na specijalizaciji jezika, ali pre toga sam ovde jezik učio 3,5-4 godine, da bih potom otišao na Nanjinški univerzitet, na odsek za filozofiju, gde sam specijalizirao starokinesku filozofiju. I to je trajalo 2,5 godine. U kakvom sećanju vam je Kina iz tog perioda, verovatno i sigurno ste bili i kasnije? Da, pa sve što prođe nosi tu patinu nostalgije i lepih sećanja. Iako je Kina tih godina bila jedna potpuno drugačija zemlja ukoliko je uporedimo s ovom današnjom Kinom. Recimo, Peking je 1985. godine bio grad gde ste retko mogli da vidite automobil na ulicama. Znači, ljudi su mahom vozili bicikle, tako je. Imali ste autobuse i ponekad, poneki automobil prođe kineskim bulevarima. Ako danas pogledate u modernu Kinu, stvari je potpuno obrnuta. Znači, vi imate sad ponekad da prođe neki biciklista, kineske ulice su prepune automobila, a naravno oni autobusi koji su se nekada vozili, to je nešto što se možda ni u muzejima kineskim više ne može naći. Tako da kada pogledate Kinu 1985. godine, iako to nije neka velika istorijska distanca u odnosu na ovo vreme, promene koje su se desile su zaista neverovatne, gotovo neshvatljive. Tada su Kinezi nosili one mauke, je li tako? Da, to je jako isto interesantna priča, jer u periodu kulturne revolucije vezano je to za kinesku tradicionalnu matricu odnosa prema bojama. Vi ste u kulturnoj revoluciji imali da je običan svet mogao da nosi odeću samo u dve boje. Jedna je bila siva, druga je bila plava. Ta plava odeća, ne kao ova koju ja imam, ovo je replika odeće iz jedne kineske dinastije Tang. Ta plava maovska odela su praktično bio zaštitni znak tog vremena. A 85. godina je godina kada su senke kulturne revolucije još uvek bile jako prisutne u Kini. Evo, profesor, ukratko da pređemo i istoriju Kine. Koliko je zapravo stara kineska civilizacija?
Različiti naučnici različito određuju tu priču. Po mom dubokom ubeđenju, ako gledamo ishodišta neolitskih kultura, znači kineska civilizacija ima starost otprilike negde između 9,5 do 10.000 godina. Naravno, iz jednog drugog ugla, ako govorite o kineskoj pismenosti ili nečemu što definiše civilizacijsku matricu, onda govorimo o istoriji negde između 6 do 7 hiljada godina. Tako da i u jednom i drugom slučaju imamo starost civilizacijsku koja je možda u našim zemaljskim planetarnim razmerama jedna od najstarijih civilizacija sveta. U Kini su imali dinastije. 1912. je stvorena Republika Kine, je li tako? Tako je, tako je. Dinastički ciklusi praktično su krenuli negde od 3. veka pre naše ere, zasnivanjem prve kineske carevine. Taj čuveni prvi kineski car dinastije Qin je osnovao carsku Kinu i vi od tog trenutka imate da se smenjuju dinastije. To je trajalo sve do 911. godine, kada je izvedena revolucija, 1912. osnovna Republika Kine. 1949. godine Narodna Republika Kine. Da li je tačno, profesore, da je do početka 19. veka Kina bila ekonomski najmoćnija? To je tačno. On praktično je od 16. 17. i 18. vek i početak 19. veka Kina je u ekonomskom smislu bila dominantna i po mnogo čemu, po mnogim parametrima, možda vodeća zemlja sveta. Pazite, opijumski ratovi koji su praktično isprovocirani od strane Engleske 1840. godine, 39. 40. krenuo prvi opijumski rat, su praktično i pokrenuti jer je Engleska imala velike probleme u trgovini sa Kinom. Znači, Kina je bila jako moćna ekonomska sila tog vremena. Kinezi su izmislili kompas, je li tako? Barut? Da, imate papir. Papir, štamparilo. I tako je. I ja bih rekao jako puno drugih stvari koje su praktično, recimo, u oblasti medicine, prirodnih nauka, pa čak i u okviru te kulture svakodnevnog života, oni su ostavili jako dubokog traga. Međutim, prenošenje na zapad njihovih umeća mnogo puta je na neki način stavljeno po strani ili zaboravljeno, tako da veliki broj tih kineskih dostignuća se danas delom svesno, delom nesvesno uopšte ne vide kao kineski. Ali Kina je uistinu uvek bila zemlja koja je komunicirala sa svetom i koja je po mnogo čemu doprinala modernosti zapadnog sveta. Inicijator moderne Kine je Deng Xiaoping 1978. godine. Deng je jako specifična figura. On sigurno to jeste. Znači, bez njega nema moderne Kine. I imate tu njegovu čuvenu misao. Nije važno da li je mačka crna ili bela. Tako je. Važno je da lovi miševe. Da. To je taj kineski pragmatični duh. Znači, bez obzira o kom sistemu govorili, ako imamo praktične efekte, to je ono što je potrebno. Evo, profesore, da razgovaramo i o jeziku. Koliko nacija naroda živi u Kini? 56. A koji narod je najveći? Najbrojniji je narod Han. To je 91,5% stanovništva. Koliko se oni međusobno razlikuju po jeziku, da li jedni druge mogu da razumeju? Ne, to su potpuno strani jezici. Međutim, ono što ih ujedinjuje od 3. veka pre naše ere, to je kinesko pismo. Tako da je pismo ta vezivna nit ili tkivo koje Kineze čini Kinezima kada govorite i o nacionalnim manjinama. Ali nacionalne manjine imaju svoj jezik i svoje pismo. Profesore, kada kažemo kineski jezik, mi mislimo na mandarinski dijalekt, o tako? To je u stvari severni dijalekt kojim su govorili službenici na carskom dvoru i jezuiti su ga nazvali mandarinski. Tako da, kada govorimo o kineskom jeziku, govorimo o toj, da kažemo, standardnoj formi severno-kineskog dijalekta kojim govore sada svi Kinezi.
Kada kažemo kinesko pismo, mi kada to gledamo imamo osjećaj da ga nikad ne možemo naučiti. Koliko ima karaktera i koliko je potrebno da se nauči karaktera da bismo mogli da pišemo, da se sporazumevamo? Karaktera ima jako puno, preko 100.000, ali za pismenost osnovnu potrebno je između 2.500 do 3.500 kineskih karaktera. Kineski akademici vladaju sa, recimo, između 10 i 15.000 kineskih karaktera. Studenti na našem fakultetu, posle 4 godine studija, ukoliko su vredni, oni ovladaju sa 3 do 3.100, 3.200 kineskih karaktera. Profesore, za koliko prosečan čovek, prosečno inteligentan, može da nauči kineski jezik? Kineski jezik govorni je jako lak. Znači, lak. On ima neke svoje specifičnosti, ali jako brzo se govorni jezik može naučiti. Nema padeža. Problem je nema padeža, nema deklinacija, konjugacija. Problem je pismo. Znači, opismeniti se u kineskom je, ja bih rekao, veliki poduhvat i teško. I to je otprilike između 6 i 7 godina jako posvećenog rada, neophodno da bi čovek stekao tu vrstu znanja. Ali govoriti kineski zaista nije teško. Znači, ukoliko želim da komuniciram sa nekim, nije teško, ali ukoliko želim da mu napišem pismo, to je već problem. Da, tu biste već imali problem, da. A kako je to, zašto je to tako komplikovano? Specifičnost kineskog pisma je u stvari kineski odnos prema svetu, a to je slika. Ono je piktografsko. I vi imate da se Kinezi toga nisu odrekli pa 5000 godina. Kinesko pismo ima 3 vrste karaktera, piktogrami, ideogrami i piktofonetici. Možete kažete nešto o njima? Ideogrami to su, ili piktografi, prve slike. U razvojnoj formi, onda imate spajanje glasa i slike, piktofonetike. I danas velika većina kineskih reči je praktično piktofonetska. Vi ste pomenuli problem pisma. Ako bi Kina ukinula svoje pismo, ona bi ukinula svoj identitet. Znači, to je osnovni problem. I Kinezi toga ne žele da se odreknu. 56. je bilo uprošćavanje pisma i moderna Kina koristi takozvano uprošćeno pismo. Negde oko 3500 kineskih karaktera je uprošćeno. Evo, profesore, da napišete čovek na kineskom. I imate sada bukvalno sliku, u stvari, koja je krenula iz... Imate kao glavu, telo i nogu. Brojne transformacije dovele su sada do ove slike, koja se izgovara kao, piše se RN, a izgovara se kao žen. Ovaj govorni deo se menjao, imate različita čitanja, recimo kada napišete na japanskom, oni imaju svoje čitanje, na korejskom svoje čitanje, vijetnamskom svoje čitanje, ali slika je ostala ista. Znači, ovako se piše čovek na kineskom. Tako je. A žena? I ona se izgovara kao nju. Recimo. I sad imate sliku, ja jako slabo slikam, imate sliku žene, znači kao sliku koja kleči i onda je transformacijom, oblikovanjem, praktično stilizovanjem došlo do ove forme žene. Imate recimo dete, i vi kada pogledate kao mala deca da sliku, imate glavu, ručice i telo, i onda ste imali transformacije te priče.
I danas je to ovakav karakter. Izgovara se kao s i to je dete. I vi kad biste hteli ovaj karakter da prevedete u piktograf, samo mu dodajte i on postaje piktografska slika. Tako da kada gledate transformaciju kineskog pisma od piktografske forme do ove, da je uslovno nazovemo izvedene, abstraktne forme pisma, ta transformacija je trajala 10.000 godina. Prvi kineski karakter, odnosno slika koji je otkriven, je srce. I on je u slikovnom smislu bilo nacrtano srce, koje je kasnije transformisano. I sad imate da su u savremenom kineskom pismu ovakvih kineskih karaktera koji direktno svoje poreklo vode od prvih slika ima jako malo. Nije puno ostalo. Velika većina su, mi smo ih nazvali piktofonetici. Oni su složili tako da jedan deo se odnosi na smisao, a drugi deo govori kako se on čita. I onda vi imate da, recimo, neki Kinez koji ne zna reč koja je napisana, on može da je pročita, jer prepoznaje koji je to deo koji se odnosi na glasovnu vrednost, a koji je, zato je on piktofonetik, a koji na smisao. A smisao toj reči ili tom karakteru čini slika. A koliko je, profesore, Kinezima teško da naučiš srpski? Jako je teško zbog drugačije prirode jezika. Znači, ovde govorimo o padežima, govorimo o promenama i govorimo o nekim glasovima koje Kinezi nemaju. Koje glasove nemaju? Pa, recimo, oni teško razlikuju š, č, t, d. Dolazi do tog mešanja u glasovnom smislu. A kada je u pitanju pismo, kolika je sličnost ili razlika između japanskog i kineskog? Japan nije imao pismo. Znači, Japan je dugo koristio kinesko pismo, nekoliko stotina godina. I onda su Japanci na osnovu kineskog pisma, da bi napravili otklon od kineskog identiteta, izumili jednu svoju formu znakova, tako da u Japanu imate da se koristi kinesko pismo, koristi se japansko-kinesko, praktično jedna kombinacija, i fonetsko, samo japansko pismo. Znači, imate tri vrste pisma u Japanu. A koliko mogu da se razumeju Kinezi i Japanci? Ako pišu, razumeju se. Ako govore, to su strani jezici. Profesore, vi ste više puta bili u Kini, idete godišnje najmanje dva puta. Jeste bili u nekoj situaciji da ste imali problema u komunikaciji sa nekim Kinezom? Jesam. I to na samom početku morao sam da se snađem, da odem sam do neke institucije i sreo sam jednog starog Pekinžanina koji nije dobro govorio standardnu formu kineskog jezika, nego je samo govorio svoj lokalni, mesni, pekinški jezik. I mi naprosto nismo mogli da se sporazumemo. Znači, Tolika je razlika bila? Ogromna je razlika. Ogromna je razlika. Vi danas imate, recimo, da Šangaj ima svoj šangajski, Hančou, govorimo o jugu Kine, ima svoj, provincija Guangdong ili Kanton, ima kantonski jezik koji je potpuno strani, u govornom smislu, jezik za druge Kineze. To je jezik u koji se govori u Hong Kongu. Toliko stran da, recimo, Kinezi, velika većina Kineza ne razume. Ali, ukoliko pišu, neće imati nikakav problem, jer oni koriste isto pismo. Da, ali i ukoliko govore standardi kineski, onda se razumeju. Naravno, i zato je nemoguće u Kini biti u nekoj instituciji ili ući u državni sistem bilo koje vrste, a da ne govorite standardnu formu kineskog jezika. Znači, to je preduslov da uopšte uđete u tu neku socijalnu, institucionalnu, društvenu priču Kine. Profesore, šta vi mislite o uvođenju kineskog jezika u naše škole? Mislim da je to sjajna stvar i da mi kasnimo, ali bolje je naravno to uraditi sada nego ne uraditi,
Međutim, mislim da je isto neophodno napraviti dobru pripremu za to, jer to će imati efekta samo ako to bude osmišljeno tako da naši nastavnici zajedno sa kineskim nastavnicima podučavaju našu decu. Ukoliko se oslanjamo samo na kineske profesore, na osnovu prakse poslednjih 15 godina, mislim da to neće onda dovesti do poželjnih ili dobrih rezultata. Mislim da je ideja sjajna, jer kineski jezik će definitivno u ovom veku u kome mi živimo biti jedan od značajnih, ja bih rekao, nezaobilaznih jezika. I to prepoznaju sve zemlje Evropske unije i sve zemlje sveta, koje su mnogo ranije krenule u učenje kineskog jezika nego što to mi radimo. Evo, vi ste i direktor Instituta Konfučije. Recite nam nešto o institutu. Pa, institut je osnovan kao jedan od prvih u svetu na Filološkom fakultetu Univerzitetu u Beogradu 2006. godine. Zamišljen kao jezički centar uz, naravno, promociju kineske kulture, i mi smo jedan od uspešnijih instituta u promociji širenja jezika, ali ja bih rekao da je to dvosmerna ulica, i u promociji i širenju naše kulture i srpskog jezika u Kini. Jer zahvaljujući tim vezama mi danas imamo da se recimo srpski, naravno i zbog posebnog političkog i geostrateškog interesa Kine i Srbije, uči na 6 kineskih univerziteta, a Institut Konfucije ima nastavu kineskog od dečjih vrtića, osnovnih škola, srednjih škola i univerziteta, i to ne samo u Beogradu. Mi imamo izuzetno dobru saradnju, znači, u Nišu, sa Užicem, zatim imamo u Kragujevcu, i gotovo u svim manjim gradovima Srbije institut je pravio na neki način promociju ili kineske kulture ili kineskog jezika. Profesore, hvala vam na razgovoru. Možete da kažete na kineskom? Sje sjenim. A da li možete to i da mi napišete? Kako da ne? Evo, ja ću vam napisati hvala vam što sam vam rekao. Sje sje. I sad pogledajte. Vama, ovo je vi. Znači, hvala vi, nema promjena, znači hvala vam. I sad kada pogledate ovu strukturu, ovo ovde je u stvari stilizovana forma ovoga, a ovaj deo ovde, ovo su usta, i sad imate ono što izlazi iz usta. To su u stvari reči. Odnosno, to je jezik. Ovaj deo ovde, drugi, je telo. Ovaj ovde treći segment je znak za meru. I sad pogledajte. Dobili smo jedan kineski karakter koji, kad se prevede, znači hvala. Ali šta znači za Kineze hvala? U kineskom karakteru imate sabranu čitavu filozofiju života. Kada svim rečima koje imate, celim svojim telom, ali sa osećanjem mere, nekome kažete bilo šta, vi mu se u stvari zahvaljujete. I ponovi to još jednom. Pa se onda to izgovara sjesije. Ako biste to sveli samo na fonetsku priču, vi biste izgubili praktično svu ovu civilizacijsko-kulturološku sadržinu koja Kineze veže za sopstvenu tradiciju. I ako bi ovo bilo sklonjeno i ostavljeno samo ovo kao latinična forma, apsolutno bismo izgubili duh, izgubili smo identitet, izgubili bismo izvore onoga šta Kineze čini Kinezima. I slikovnost kineskog pisma u stvari je izvor ili ishodišta, matrica njihove filozofije, njihove medicine, njihove nauke, njihovog pogleda na svet i njihove religije. U ovom drugom karakteru, ovo je čovek, ovo je nebeski krov, ovo znači malo. Ovo se čita kao ni, to je ono što ste vi rekli, ni hao. Ni znači ti. Šta si ti?
pod nebeskim krovom maleni čovek. Znači, ili ima još jedna mogućnost interpretacije, da je ovo ovde kičma levo i desno. Ka levoj strani, znači kada čovek ima ka levoj strani, ima one segmente koje poklapa njegovo srce ili duša. Ako ima ka desnoj strani, ka desno, desno se piše u kineskom ovako, ovo je ruka i ovo je rad, znači desna strana je sve ono što mi radimo i činimo. A ako je kičma naša prava, ako smo uspravljeni kao ljudska bića, mi imamo ravnotežu leve i desne strane. A šta to znači? Znači da činimo i radimo sve ono što je praktično u temelju ili ishodištu našeg srca. I kad Kinez kaže ti, odnosno kada on naslika ti ili napiše, šta on kaže? Ko si ti? Ti si pod nebeskim krovom uravnoteženi čovek. To je etimologija, to je ishodište praktično kineske reči za ti. A vi, kada persirate, stavite ispod toga ti samo srce, poduprite to svojim srcem. Šta to znači? Znači da mi ukazujemo posebno poštovanje osobi kojoj se obraćamo i onda to ti prerasta u vi. Profesor, još jednom, ksije, ksije, sam dobro rekao? Sje, sje. Sje, sje. Tako je. Hvala vam na razgovor. Hvala i vam.